Slovani pobedio sa 124, 123. Divac. Izvanredni divac. Dražen Petrović. 93-75. 41 koš Dražena Petrovića. Rođen sam u zadnju vagonu na pruzi za jug. Nije bilo mesta za mene, dan je bio vreo, a put dug. I radio sam svašta, svako mi je bio dobar drug. Na svom sam glanu tražio tajnu, video sam samo pesmu. 77-75. Halom punom, ljudi koji su uz tebe, bez obzira da li radiš nešto dobro ili grešiš, ili kada dvorana nije puna.